easy go. Pozdrav svima ljudi. Ovako po prvi put snimam, znači ako pitate, Viktore, kako držiš telefon, zapravo ga ne zapravo šta pričam, uglavnom. Danas se otvorio Minecraft server, znači ja sam uspio dobio sam neki key. Uglavnom, zapravo daj mi tu strelu. Sada se nalazimo kod Crateova. Imate ovdje posebnu teksturu koja je veoma dobra. Pogledajte vi ovo. Ovo se okreće. Ovo najvjerojatnije najgori čest, pošto me nešto ne začuđuje. Ali ovo već ima kao neke animacije. Tako da, ovo zapravo veoma... zapravo da i sad će otvorimo jedan ključ. Šta mislite? Ajde će otvorim. Ajde, brate mili, šta se ovdje sve može izdobija. Dobio sam... drvo sam dobio, brate mili. Meni grubi to ovo novo drvo, što mi se baš i ne sviđa, nešto previše, ali isto veoma dobro. Da, samo da ne zaboravim. Veliki pozdrav za Lazovića koji je ovdje sera, za Fička, za Matiju, za Mi Mastera, za Feniksa, za Gato, za Krakena, za sebe i za Pera Đilera. Tako da veliki pozdrav za sve vas. Minecraft server se danas otvorio. Uglavnom, ako vas zanima kako da zapravo dođete ovdje, u chatu pišite Warps. Vi možda neće moći da vidite, ali valjda ako vidite. I ovako ima da vam se pokaže, znači ova stvar veoma dobro izgleda. Evo me, sada sam se vratio, tako da, kao što smo ovdje stavili, imamo Crateove, imamo arenu gdje se PvP-ate, ovdje ne planiram uopšte da ulazim. Imamo akcije, imamo kazino, imamo mine, imamo dungeon, tako da idemo prvo kazino. Ima da pitam ownera da mi pozajmi neko malo para, tako da... Lazoviću, daj malo para za klip da probam kazino. Kao što se upravo se nalazimo ispred kazina, tako da sad će vidimo, samo da mi se ne crashuje ono. Da ide, kako ovo dobro zapravo izgleda. Render distance, brate mili, idem na trojku, znači na dvojku sam otišao koliko sam. Uglavnom ne snimam preko laptopa zato što ne može, hvala. I sad će probamo kazino, znači ne znam kako se ovo igra, ali ajde. Evo, sad sam ušao, kreće za 30 sekundi. Ko hoće u kazino, neka dođe. Neka dođe. Trenutno, kako se votuje? Zašto sam ja votovao? Sam ja votovao za zeleno? Ne znam. Uglavnom, sad će vidimo kako to zapravo kao izgleda. Jel se još neko pojavio? Ne. Idemo, zapravo, ajde prvo da krenemo od 100. Ajmo da vidimo za 100. Use was the case to choose bet. Ne razumijem. Use was the case to choose bet. Ne razumijem kako se... ne. Kako? Može. Ja razumijem kako se pomera. Ja sam stavio na crveno, nadam se da ću pobedim, tako da... crveno. Matija, zašto stojiš tu u kazino? Pomeri se ću ime ću dobijem. Molim? Ali nisam dobio. Koja pljačka, mili, znači... Imać gubim sve para ako budem nastavio. Ajde, će da probamo još jednom, šta mislite? Ili... čekaj. Tako. Ajde da probamo nešto drugo, možda on isto ne radi baš, tako da... Evo, krećemo. Krećemo za 25 sekundi, tako da ću ovo probati, znači, veoma su odlično napravili, znači, verujte mi, znači, samo prihvatite teksturu na početku da bi ovako zapravo izgledao, tako da, samo treba kliknite proced, nema virusa, nema ništa, tako da se ne brinite. Evo ovako,
Idemo broj 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, znači, ja ne verujem u crveno, ali ako kaže u crveno, idemo sa 200. Ima da namestim na crveno, ne to, pomeri se, idemo 7. Ajmo da vidimo da li ću da uspem. Ja sam se kladio na crveno, na 7, tako da ja su 7 i neko mi, izvinite, ovo me sad opet, i Chainsaw Wing, 2, bro, Alano Matija pobedio. A ne mogu, znači, nameštaljka ovo igra, znači, dobro. Deco, nemojte se kockati, tako da. Idemo sad prvo dungeon mi... Ajde, idemo u dungeon, znam da ću najvjerojatnije odmah da umrem. Kako sam se s to? Ja se kladio u 200. Medium, hard, easy. Ma idemo mi, zapravo neću hard, znači ima da umrem. Prepostavljam da ovamo, jel s vama dole ide? Mislim da se tamo dole ide ili ovamo. Najvjerojatnije nema of default damage, tako da... Isto ovdje na... bratim, ili mora idemo okolo. Tpa cept, izgleda da će master da se teleportuje do nas, tako da... PvP, a ne, what? PvP, čekaj, kako onda... Ja sam previše glup, treba prvo da uđem unutra. Nebitno. Uglavnom, sada, pretpostavljam da treba da uđemo pa da skrenemo levo, jel tako? Da, evo ga, easy dungeon, da, hard i vratno medium, da. Da i barem da napravim nešto, pošto ako idemo ovako. Gdje mogu napravim jedan drveni mač? Ja, Uršlan uzo. Ovom survival menu, moj profil, ne znam, 0 kilo, znači ja nemam nikakvog profila, znači item shop, upgradeovanje nečega, znači ima previše toga, ne želim ništa ne želim da vam nastavim, da vam spoilujem, tako da želim da se vi malo, da se uživite u to. Da, ovo je, ja mislim da su oni pravili sve ovo, tako da ne znam, ne mogu da vam garantujem gdje mogu kraftovati mač. Idem u dungeon. Ja. Da, zapravo imao bude previše dug video ako budem nastavio. Idete pogledajte TME chest. TME chest. Hvala. Šalim se, nećemo uzimati. I upravo sam... mogu da postavim? Ne mogu. Pa naravno da ne mogu. Idemo spavan. Spavan je tamo gdje se uglavnom spavnujete odmah na početku, tako da... Jel ima ovdje crafting table? Ozbiljno nema nikakve crafting table, ljudi stvarno ne koriste crafting table. Ovdje Matija. Naravno ne može PvP. Šta je ovo? Employ NPC. Lepo što si NPC. Nema nigde crafting table. Jesam ja slijep ili šta? Ovo nema ni... kroz staklo ću prolazim. Uglavnom, evo, pokušavam da nađem gdje je crafting table, ali ga nema nigdje. I negdje sam upravo ušao, u kazinu sam ušao, jel ovdje nema? Mogu otvorim? Mogu da prođem kroz vrata, ne mogu. Gdje? Gdje? Jao, brat, koliko ne vidim. Ima da vam pravim... Ja sam profesionalac, majke, počeo sam da pravim stikove.
Ima tek tako da napravim neke početne alate, tako da sekira, mač, imam pravim i pickaxe tek tako da ono, 1, 2, 3, ne, još uvijek ga snimam, sad, kakvi. Izgleda vam za dungeon treba neki key što... Hvala. Ovo za klip idem tamo. Idemo sada, izgleda vam trebaju ključ koji sam ja upravo dobio, ali pošto sam ja kao snimam ovo za klip, tako da sam dobio tek tako da ja sam dobio ovo od Ovnera, Dungeons Easy, pošto ma neću. Pretpostavljam da su ovo zombi samo, tako da, evo, vidite ovdje zombi, tako da ne bi trebalo bude problem. Uđi. Kako, što se dešava? You will ruin brate, kako je ovo easy? Ima neko glitch mesto. Mogu ovdje dođu. Glitch mesto. Idemo. Ajde. Ljudi, ja sam vam veoma pametan. Oni se mene ne mogu da ubiju. Ja sam ovdje profesionalac. I sad... I sad dođe on ili samo me gurne u njih. Tako da ono... Ovo je previše lako, znači... toliko sam u bratu ima netherite hole. Ovo mnogo lako. Sad kad me neko ubiju, znači... Opa, pare dobijem dole. Ja moći ću da umrem. Ma laganica. Beži! Matija, skloni se! Ja imam ide... Skloni se! Mi to ono puko? Lazoviću TP se i vi. Ljudi, jako bih ovdje... Ja ne mogu da izađem. Daj mač, pukao mi je. Bro, pickaxe i sekira mi je ostala. Oh my god, znači, ovdje mora da budete najmanje diamond armor da bi ste uopšte preživali, tako da. Evo vam glitch, ljudi, znači, 10 sekundi mi je trebalo da nađem ovaj glitch, znači toliko sam zapravo dobar. I pukao mi je i pickaxe. Da, nema šanse da ja uspem, oh my god, može. Bruh! Ubi me. Ljudi, ja sam vam veoma pametan. Oni se mene ne mogu da ubiju. Uglavnom, sada idemo da prvo nešto drugo, warp. Mine. To je zapravo veoma... tako da, pretpostavljam da je hard, ono, Warden sa Protection 1000. U mine su najvjerojatnije, ovdje vjerojatno ima neka priča, tako da to trenutno ne mogu da radim, tako da ne želim da vam ništa spojlujem. Warp, ajmo da vidimo, crates, to smo vidjeli, arena, zapravo kod aukcije, tako da vidim kako to zapravo mi malo izgleda krivo. Vi ne biste želi da znate kako ja sad ovo snimam, tako da ono... Upravo smo došli, tako da NPC, to ćemo isto s tom kasnije da pričamo, znači
ovo pretpostavljamo kao pojavi sajte, ovdje vidite šta sve ima, tako da ono, veoma dobar server, tako da preporučujem. IP i verzija će vam bude u deskripciji, tako da obavezno dođite. Ja ću da igram malo, tako da poprilično mi se sviđa server, znači ima potencijala zasigurno, zbog toga ga i reklamiram, pošto nešto smo se dogovorili nije bitno, nije vjerovatno za klip, tako da uglavnom, ako vam se sviđa, ja ću ovdje dolazim, ću da streamam, ali trenutno neću streamam, pošto baš i ne mogu da streamujem, tako da veliki pozdrav opet za sve vas, tako da to je to. Vidimo se u nekom sljedećem videu. A do tada, pozdrav, vidimo se.